Jesi se šokirao kad si rekao smo išli u školu zajedno? Te, brad, nisam, znaš da sam izneverovao, gde si, gde, kako, brate, znaš da nemam predstavu. I šta si učinio na kraju, si, sad tebi su izbacili, jel? Izbacili, dobio najveć. Pedale, te, brad, pa ozao sa onim školskim, onim pričao sam ti policajcem, sam se dovatio i to je to. I brat rođeni mi se ženio, znaš kako sam došao. U Šuškavoj treše pijela, brate, ono, gornji donji deo trenerke, Šuškavac, gledaju me ljudi, ono, u šoku. Primer, meni Ćale kad je umro. Brate, veruj mi, buraz, da nije bilo muzike, ja bi flipnuo. Volim, brate, ne znam više ni šta ti kažem, sad to sam se totalno izbunio, brate. Najjači! Ma neću, brate, ni da ti odgovorim na to pitanje. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Psihokasta. Kao što ste već navikli, svake subote od 6 sati samo na Meridian TV YouTube kanalu, obukao sam se kao Tony Hawk, pa kao. Moj današnji gost, on to nije znao, ja sam mu sad rekao, moj školski drug, Alen Sakić. Dobrodošao, brate. Hvala, brate, moj, bolje te našao, brate. Jesi se šokirao kad si ti rekao smo išli u školu zajedno? Te, brad, nisam, znaš da sam izneverovao, gde si, gde, kako, brate, znaš da nemam predstavu. Kad... Brate, 2005-a, 6-a, može li biti? Dorčov, drvna, prerađivač. Da, bre, te, bra, pa da, pa tu sam koliko, pa rekao sam ti godine. Strašno. Dana sam išao i dobio pedale i ti si isto. Sad ćemo da nastavimo, izvini, molim, tu imamo reklame. Ogi opet nije tu. Tako da moram da čitam odavde. Samo sekund. Jo, šta je ovo? Evo ga. Dragi gledalci, nastavljamo gdje smo stali. U zadnje dvije emisije smo dali 10 karata. Danas ćemo još 5. I tako sve do meča. Znači, ukoliko želite da osvojite karte za moj meč protiv Kroate, duživo gledate. Sve što treba da uradite, da se registrujete na Meridianbet sajt, promo kod PSIHOKAST, imate link u opisu emisije, kliknete, registrujete se, izlačimo iz emisije u emisiju dobitnike, a to ćemo upravo sad uraditi. Evo, brate, zvuci jedno, prvi, kao na tombolino, brate. Aleksandar Pavlović. Aleksandar Pavlović, idemo kod mene. Andrija Vidović. Ajde, zvuci još jednog. Mi Cheng, brate. Kinez neki, evo te. Kinez te, bro, lagano. O, ubrot. Lagano. Zvonimir Slavljović, ja mislim. I peti će dama da izvuče. Prošli put smo sve neke djevojke izlačili. Ovo sad, brate, moj... Dejan Matošević. Čestitam, vi ste srećni dobitnici. Uživo ćete da gledate. Fight! Aj ti, brate moj! A ovo je Aleksandar, brate, vidi samo ovde, brate, ovo prezime, brate. Pavlović. Ja, Pavlović. 100%. Jeste, to je to. Pa mislim, lako će ovi, brate, u produkciju to odrade sve silu. Tebi sam, brate moj, ostavio VIP karte. To je to, dolazim sigurno, rekao sam. Ako si tu, ako si slobodan, dođi. Tu sam, brate, mora da dođem da gledam, brate, mora Taliju da ti zanesi. Jesi gledao ranije nekad uživo te tu? Jesam, brate, jesam, bio sam, rekao sam ti jednom kod nas, sam bio sam više puta, brate, preko, ali mi je u suštini taj boks, to mi je te, bra, to mi je, voliš brate. Voliš stand-up, a? Volim, brate, volim. Još, brate, kad mi, kako se zove, ovaj, kad zakačim ono talent, kad odem tamo pa zakačim ono u baru uz, a brate, je. Ring. Koji su ono ludaci, brate? Mesari, brate. Ono su mesari. Mi smo tamo često na pripreme i odemo i mi gledamo one klince kad se biju. Šta je? Show. Bez štitnika, bez ičega. Pa na plaži te, bra, nemam pojma, ono, kupanje, bleja, buraz, njih. 15 buraz, ono, kako su palme, ono, oni stoje, brate, svi u redu. Ovo jedan, brate, stoji sa šeširićem, leglo, brate, na plažu, s pištaljkom ustima i samo mu daje, ovi, brate, nogom, tuf, palmu, brate, ono, celanicom buraz i... Ali oni ti kratko traju, mislim, kratko. Ja gledam sad, ti treneri tamo, oni su, ono, 95. 6. godište, već i on, brate, veteran i on je već trener, nema više. A koliko misliš, Crnju moj, da traje kad šutira, brate, ono drvo nogom, brate, se rodi. Što ne može da potraje, brazer, ono. Strašno. Baš, brate, su, ono, da kažete, 95. 6. godište, on je već trener, ono, ima 300-400 mečeva.
Kako su, brate, živi, svaka im čast. Nego, nerealno, mesari klasični, baš, jeste bolest. Baš, bolest. Ono što sam htio, da se vratimo, škola, školski dan, jebote, drvno prorađivačka škola na Dorčevu. Koji si ti bio smjer? Ja sam, brate, bio stolar, brat, ba, stolar, stolar. Ja mislim da sam i ja bio stolar, ali smo bili vratno drugo odjeljenje. Ali sjećam se ja tebe. Jesmo, jesmo sigurno u drugo odjeljenje, nismo bili zajedno, sigurno sećao bi te se tebra. Ja sjećam prvi dan kad sam došao u školu, odmah sam tebra, odmah su mi prišle dve bitangice, razumeš, koje su bile, ono, tebra, ba, no, ne mogu ni da setim maca i još neki priči, ono, kao tup, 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 upoznavanje. I odmah ono vrebanje, kao to ti pričam, koga ima još to, međutim te vrame, ono, bilo je sve kovanjuškice, sve bilo. Ali ti si znao dosta ljudi, ti si iz Dorčela? Pa dobro, te vrame, tu sam, ono, to mi bilo 700-800 metara od Gajbe, tu sam došao, te vrame, ko, ono, ko u školsko dvorište. Ono. Ja ništa, nikog, ja došao, brate, ono, iz Crne Gore, kao da igram fudbal u Ofku, i bukvalno rekao mami, tati, sestri, pišite me gdje hoćete, bukvalno. I oni me, sestra, brate, upišu drvnu. Au, brate. Ubole, brate. Baš je ubola, jebala mi je majku. Tebra, šo. I šta si učinio na kraju? Sad tebi su izbacili, ja? Izbacili, dobio najveći pedale, tebra, položao sa onim školskim, onim pričao sam ti policajcem, sam se dovatio i to je to. I onda došla Keva, ovi oće me hapse, Keva viče, ne, ja njega ispisujem iz škola i vodim ga kući. Bako, brate. Razumiješ kako je kući, ovi gledaju šokirani, razumiješ. Ja sam batalio. Pustili me te, bra, ja nisam, jer nije ništa ozbiljno bilo. Ono, malo se dotjeli, ali ništa, brate. On bio, nisam što je najčest bio klinac, ali on je bio baš stari bezobrazan. Stari bić je lik, baš bio bezobrazan. To. I, a dobro, vidi, nije ni njemu sigurno s nama lako tamo bio. Ma te, lako, burac, ti, bra, normalan, bre, to se ne zna, u onoj školi se ne zna ko je gori bio. Bukvalno. Ne zna bilo, se. Bilo vaza dobrih dživoja kad si provalio. Te, bra, najče cupi bile, bete, u drmu, ja, brate. To su bili smjera sađivači oni. Tako ono, je li nešto? Pejzažna arhitektura, to je bila, to su bile dobre. Jeste, bile, bilo baš šov riba, tevro, šov je bilo onoj drvnoj, brate, to su komedije bile, kad sećam i tih riba i svega toga, te zove, brate. Ja sam ti batalio, ja sam ti neđe pred kraj godine zvao moje i rekao, ja više ne mogu u školu voditi. EPŠE ti je eventualno poslednja šansa. To je porad odmah bilo, ono tako? Ono dole, brate, elektro, šta je, brate? Ja sam ti završio na kraju saobraćajni tehničar. A drvna ti je definitivno poslednja šansa. Brate, ono... DPŠK. Pa kao, brate. Znam da sam tamo 4 godine nastupao, ja bi šizofreniju dobio. Debe se, ovo je te, bro, pa tamo, ono, tamo kogod je završio još škola, ja mislim da nije normalan. Kunentis. I ono, brate, sjećam se na praksu, ono, brate... Ona drva sjeci tamo, turpijaj, šta je rekao, gdje ste me doveli? Imao sam brata isto, tevra, koji tad išao i mi smo, brate, ono, bojali smo s njim 24 sata dnevno i on je tebra isto ovaj, tu u ekipi i mi sad dođemo i kao, ajde sad počinje čas, niko neće na čas, neće na čas, bre, koji čas, bre, balim tu sam, no, ovo, buka. Ono. Više oko škole na unju. Razumeš, tebra, kao koji čas, ajde balimo tu, razumeš, ovo, ono, on kao, brate, kao idem na čas, te ćeš si normalan, tebra, sedi, razumeš, nemo smaraš. Tebra, on je završio, brate, do četvrte, pošto je četvorogodišnja bila, on je, brate, 4 godine išao, nikad nije tako hteo da beži, on uvek je kao njemu kole tamo, on se zeza na času. Uvek nam tu priču prodao, meni dobro i tamo, zezam se tamo. I ovde kretan zapali. I izbacili su ga 7 dana pred kraj škole. Doktor. 4 godine, burazir, 7 dana. Ćao, brate. Bunar, ono, brate, pazno, ne možda veruješ. Vidi, meni je tako lakno kad sam batalio školu. Mislim, neću sada ovo zvuči, jer mi je slušaju klinici. Jest. Treba, stvarno. Ja sam najviše radi mojih roditelja, ja sam rekao, ja ću školu završiti, vanredno. Ali ist, meni, ist. Vas da sam imao u glavi da ja od škole, ko škola mi neće trebati za moj posao neki koji ću da se bavim. Isto, pa nisam ni ja ovaj planirao u životu da budem stolar. Brate, vremo me zajebavati. Razumeš te. Zamisli ja i ti kao. To ti pričam. Šegamo tamo, brate. Vaso, dodaj mi testericu, molim te, razumiješ, treba me zjebaš, jeste, tebra, nerealno, sranj, i meni je, mislim, tebra nije to, kao, ne znam, sad neki posao, a tebra ja sebe ne vidim ko stolara, naš, mislim da ne bi mogo to... A ne, u nas upisali roditelji, vratno, ono,
Daj, neka završe nešto. Šta god, pa ja sam tebra, šta završio, šta, ovaj bre, turistički vodič je. Majke, a ja saobraćeni tehničar, ja mogu da budem instruktor vožnje. Znaš ti da, ne znam da šaltam, kunem ti se. A čekaj. Ja sam automatike vozim. A čekaj, na šta imam ja još, brate? Ja imam na dogradnju onu, brate. To vidiš. To sam osetio, sam se to zaboravio. Znači, ne daj Bože. Ja imam na dogradnicu, ja sam carinski tehničar, brate. E, brate, pusti ti to. Treba bude trebala neka šema čime. Brate, imamo plan B. Da ne daj Bož. Ja u školu otvorim, ne učim. To ti pričam, te brate. Ja ću zaposlen na carini pa ćemo prebacujemo one to objel. Da nas dignu odmah. Reci mi, gdje blejiš na Dorčiš? Kuda si, što si? Brate, sad kao da blejem negde. Mnogo se manje to sad blej po kraju nego što sam. Imam tih par drugara ono s kojima, mislim, blejem sa svima sam super. Ali tebra, balemo, gde odem na stadion, Dorčolev, dole, tebra, tu za balem. To je futbalski klub? Dorčolev. Dorčolev, pa. Bio je polet. I polet je pored. To je pored, odmah. Odmah. Dorčolev stadion, ovako je polet, poletovo, ono. To je derbi, polet, Dorčolev. Jebote. Koje su to lige sad? Brate, Dorčolev je bio srpska liga. Sad, brate, oni, otišao je, brate, rang više, brate. Baš sad, evo, brate, morali su se da naprave reflektori i ovo, ono, stolice da se nabuđe i to. Pošto je tamo sniman onaj Montevideo, brate, i napravljena je tribinica, da, napravili tribinu, kao nemam pojma, ono, napravili su neki dio, oni snimaju tu, napravili im tu tribinu i to. I to je ostalo, ove, međutim, mentori neki su došli pa su bile istorice, izlomili su to tamo. Klasika. Majke mi, znaš šta je način što, brate, blejemo tamo non stop, ono, brda ljudi, blej, brda ljudi, znam i znam da niko nije od njih. Verovatno neko pijan prošao, zastavili. Ili djeca neka, ono, znaš kakvi su, brate. Te, bra, veruj mi, znaš šta je način. Samo štetu da naprave. Evo, brate, i sad da im kažem, baš mi žao što ih nisam vidio. Majke mi, brate, baš mi žao. Ne bi drugi put. A, brate, ne, majke brate, mi. Brate, nisam te ponudio, ladni su kao zmije. E, brate... Ako hoćeš jedan, rokaj. Ja ću, brate... Ova, dvaš ti bez šećera? Nećemo, brate, onda... Ti ćeš klasiku. To. A ja ću, Hamilton. Živio, brate moj, 100 godina. 100 godina, brate. Evo, živi, zdrav bio, vlazda, brate moj. Bio sam ti skoro na Dorčelu, imao sam ti snimanje, najavu za film, najavu za meč smo snimali na Dorčelu. Nešto s autima, ludile, ja bježem. E, ode, brate, na čamac uzeo, brate, brato, ovaj jedan gliser, brate, ono, i brate, odemo na Dunav, blejemo burazeru na Dunavu, ništa jače nema. Majke. Nisam bio 800.000 godina, kunec. Eto, brate, jer zovem te, idemo, može. Brate, da se vozimo. Završi meč, vidim, može. Evo, brate, vikend. Cimamo, brate, i idemo, brate. Ide mi ovaj drug, Ilke, onaj moj džoker, on stalno ide, ja, brate, ništa, kako ode na more, u Crnu Goru, i kad se vratim, brate, ono. A dobro, ti si do, da, na. Mene ti se smučila i vode. Kapira, brate, sad sam, da zaboravim, brate, na momente, brate, kad kažeš ono da, koja no, voda, ludu, crna si, o ljudu, brate. Šta se ti krenuo pričati? Bio sam ti jedan Dorčol, bio sam da jedem picu, pizzerija Cezar. Kod Miće, brate, znači pizza. A rekao si mi, kod Miće, Softića, jeste, veliki pozdrav, na, pizza je bomba i da, ne znam da li je to bio taj on, čovjek. On sigurno, on 100%. Ja se krenuo platim, samo mi je rekao mali, št, da, hvala šefe, Miće legenda. Veliki pozdrav, pizza je top. Miće legenda, brate, i pizza je, brate, veruj, brato, ako ne majke, mi je okunice, stvarno, ako ne nača u gradu. Brate, baš je dobra. Bilo mi, najbližno je bilo, ja uletio, rekao, au, brate, ja ti ne margaritu samo. Ja s 4 vrste sira, eto, brate, ja ne jedem meso, brate. Ne jedeš meso? Uopšte. Majke ti, čekaj, ovo mi se sad sviđa. Uopšte. Što, zašto? Pa, brate, iskreno ti kažem... Zbog ukusa, jel, zbog stomaka, jel? Iskreno ti kažem, brate, ja sam prestao, brate, da jedem. I dok sam jeo, nisam jeo. Razumeš, voleo sam da pojedem Karađorđevu i voleo sam, brate, ćevape da jedem. Inače, sad kao meso, kao gajbi, biftek i to. Nema šanse kad vidim ono krvovo, brate, ono ne bi pojeo da me neko... A piletina, ovo, ono... Slaba priča. Čekaj, ti si neki način vegan? Pa, brate, nisam vegan, vegetarijanac, vegan ne jede, brate, jaja, ne znam, ono, roka, ne pije mleko, ne jede sir i te pore, a ja, brate, cepam sve to, samo ne jedem meso, uopšte ne jedem ni ribu.
ne jedem meso uopšte. Ja ribu smisit ne mogu. Ja dok sam jeo nisam isto volao. Vidi, kažu, nema ništa zdravije. Jedina riba koju sam probao je girica. One male. One male, brate. Ko čips ono. To sam, brate, lomio glave, rep, ono, brate, kao ne znam ni šta sam jeo. Znaš što je mene ubijalo? Miris. Isto, ukus lagan, isto, ali isto, miris šans... ribe. Isto, brate, nema šanse. Brate. One lignje, one skuše i ono, djeću, ono, jes. Ma. A kažu da nema ništa bolje. Nema šanse, brate, veruj mi. Ja kad vidim ono ligavo, ono lignju, ono, brate, s onim glavama burazeru, kaže pipci. Kakvi pipci? Pa to su glave burazeru moj. To nisu pipci, to su glave buraz moj. Katastrofa. Razumno. Možda mi se zato, možda mi se ismučilo zbog mora. Možda mi se zato riba ismučila. Ba jesi jeo? A jesam ono ranije, ne razumiješ. Onda ti se smučilo, crni mota, nema šta. Ali ja nikad nisam, kaže ti brat, nikad nisam voleo, baš nikad, ko klinac, ono keva krene gurne ribu, momiči, nema šanse, vrate, paljubo. Katastrofa. Pa šta jedeš inače ovako? Evo lupam, šta si danas jeo? Brate, čekaj sekund, brate, zašto? Brate, ti si ko ja. Mora stanem, razmislim. Ja ništa, šta sam, riža si leti. Jeo sam burger, brate. Veggie burger sam jeo. Veggie burger, ja mislim to nisam probao nikad. Brate, baš dobar. Ima, brate, nemam pojma, ja naručujem ono na dve, tri strane i ima, brate, isto da kupiš ono, brate, meni Sandra isto pravi gajbi, gaze, brate. To. Ti su mi čak i najjači okunenice što mi ona napravi, ono, brate. Bomba, ufulim ja burgere, brate. Nego ne smijem sad, kako skinam kila za ovaj meč, imam, boga mi, jedno 14, 15, ne, lažem. 74, znači, no 90 kila imam preko. Moram skinuti, tako jedem burgere, ne, pice. Ne, ćeš skinuti, to ti pričam, ja gazim tank. Pice, ja gazim pice, gazim burgere, ne. Tebra. Ne, volim, brate... Slatko? Pa gazim, ali voće šurim. Voće, brate, voće sam navukao, brate, ono, i deco buraz, ustanem ujutru, krenem, brate, ispred gajbe mi, brate, ono, pijaca, ono, iznad gajbe, 100 metara, razumeš, popnem se gore, imam tog jednog, ono, voćera, odem kod njega, malinice, tebra, kupinice, sezonske, ono, borovnice, razumeš, nagazim, odem gajbi, oni, njih sam navikao, na šta rade, tebra, ono, gaze voće, na šta rade. Umenuo si djecu, dvoje djece? Dvoje, brate, blizanci, brate, muško i žensko. Da su živi i zdravi 100 godina. Ta, hvala, brate. Koliko ti to promijenilo tebe i generalno život? Brate, vidi. Sad da sam se ja kao promenio, nisam se promenio, ali sve što mi je bilo jako bitno, bitno mi je i dalje, ali su oni ispred toga, oni su mi sad najbitniji, nemam pojma, ono, gledao sam da ostanem isti, da se sad ja tu kao nešto neozbiljno, ne mogu ja da se, ja sebe kao ozbiljnog čovjeka ne vidim. Ja u životu crnju koliko godina imam, nisam obukao delo, išao sam na svadbe ljudi, razumeš, na svakakve svečane događaje, ja, brate, sebe u delo ne mogu da zamislim. Isto, na... isto. Ja ne kažem, niko nije mentor, ni retar da što nosi delo, ali ja sebe vidim, ja sam, ja mentor, nisam, nica, a tako bi sam sebi izgledao da se obučem. Na... to domogao. Debil, razumeš, ono, te vraje, onda ne bi to radio sam sebi, ne vidim sebe ko tako. Isto, brate. Zajebi. Isto kunenti se. Zajebi, brate. Imam ošćaj, neka svadba, nešto, ona ću se pojavit, brate, ono Air Max i nemam pojma. Brate rođeni mi se ženio, znaš kako sam došao. U Šuškavoj treše pila, brate, moj gornji donji deo trenerke, Šuškavac, gledaju me ljudi, ono, u šoku. A to si ti, nema tu šta, ima tu fuliranja, brate. Isto, sestra kad mi se udavala, klinac sam bio, brate, ne znam, ono... ceo život neke prizure kretenske imam. I ono, brate, šišao se na Tarzanku i sad sestra se udaje, Ćale zvao, ne znam, pola estrade, treba dođu sviži. Kako ćeš tako vam izgledati? Okej, okay, Ćale, izgledaš tako koliko robijaš, ko kriminalac, ne moš tako, razumeš. Kod prizora treba idem kao važi, ovo ono, neću. Ja odim kod prizora, reku, standardno, ono naše cepaj. Jo, brate, ne znam šta sam radio, gledao igru Game Boy, ovim u nakvarno, nešto tamo ispomahali rukama. Ja, brate, dižem glavu, ono prizura neka lašate mi kantare, ono u stranu, razumeš, ne možeš da veruješ. Ja reku, šta je bre ovo, burazere, bre, šta je ovo crlju, šta si mi napravio? On mi gleda kao, ja gledam pozadi ovi kao, brate, u fazonu, kao, neko, vidi kako si kao, lepo, tako, strano. Jo, to.
Rekao, važe, idemo. Koja je ovo frizura? Kaže, Italijanka. Nismeo se, otišao kući, brate, upao u WC, uzao mašinicu i do glave. Na kečin. Ja cijeli život. Izašao napolje, brate, ovi kad nisu popadali u nesvest, razumiješ ja se kad sam cijeli život. Mene ti je majka jednom ošišala na jedinicu. Ja plakao cijeli dan, nosio onaj kapu na glavu, ono, ušao posle kod ovoga, ošišala me majka, povela me kod frizera, me ošišaju. I onda ima scena kad sam im rekao, ušao sam, ono, sa ovoliki bio. I rekao, sad će moj tata doći da vam jebe majku za ovo. Ja imam možda ko što sam imao, 6-7 godina. I otak, brate, nisam promijenio frizuru, vazda na kečinu. Da, pa te, brate. I najlakše mi je, i sam se ošišam, ono, pff. Jest, je kapiran. A i mi se bijemo, znaš, da me ne počupa neko, ne, Ramazani su, brate. Ja te vre, ja koliko isto, tako dok sam bio mlađi, nikad nisam, uvek mi je bio trip da probušim obrovu, brate. A nikad nisam smeo, bio sam u fazonu, poubijat ću se s nekim, pocepat ću se, neko će me napucati, ono, iskidat će mi celo. Ja ti imam ti jednog drugara, Amerikanca, on ti se bori borbe bez pravila, bore se na betonu. I on mi, on ono, ljudima nabija prste očito, baš je ono, šizofrenik. A ovako, okej, lik. I on kaže, kad mu najeđe protivnik sa kosom, ćao. Prvo što radi, šepa ga za kosom. No, beži, sebra, zato ti priča, brat, beži, buraz, razumije. Nije sprtnja, brat. Kunem ti se. Iskoriste sve, brate, odmah, jo, brat. Pa, reci mi, kad si krenuo s muzikom? Kad je to krenuo sve? Pa, brate, uopšte misliš na muziku ko muziku, brate, ili ovo profi kao što se bavim i to? Kad si krenuo profi? Ono, kad si znao, to je to. Gas. Pa, brate, 2017. 18. tako nešto. Da ti pišeš sam pjesme, a? Sam, brate. Top. To je to. Jel' ono, dođeš to, ne znam koga sam pitao, isto mi neko bio u goste. Jel' dođeš ono, šedneš, sad ću da pišem pjesmu, ili ti samo ti, brate, ono, utrijuj to ti nešto, ono. A znaš kako, brate, sad će ti kaže, brate, to, ovaj, zavisi sve od čovjeka do čovjeka. Meni, brate, na primer, meni je to, znaš, ono, neko to misli kao to je meni posao. Nije mi to buraz, ono, kao prešao mi je kao naviku ko posao. Nije mi prešao naviku ko posao buraz, nego ja jednostavno tebra odem u studio, sednem tebra, ne znam šta da radim, razumeš, uzmem i pišem buraz, ono. Ali imam i te momente, ovaj, de se, ono, samo zakucam i kao nešto, kao banule mi u vugale, kao daj da zapišem, daj ovo, daj ono. Ali u suštini tebra, ja sednem da radim. Nisam u fazonu, kao ja, evo, došla mi je, ono, izvedeno neba, daj da znam, nije. Buro, sednem da radim, kad radim. I ja mislim da je to jedina ovaj poenta svega, da što više radiš, onda mora dođe neki rezultat. Normalno. Ko za sve? A ti da sediš, da čekaš, da te udari munja iz vedra neba, nema ništa od toga. Nema od toga, ali. Ništa od toga, buraz. Nisam ja, bre, buraz, Mozart, ono, pa se probujem u 3 ujutru, kao ja, evo je kao, pozicija. To. Pišem kao note. A to me vas da zanimalo, jer ne znam kako. Kažem ti, opet zavisi od čovjeka do čovjeka, možda nekog i tako radi. Ja znam isto tebra, ne znam, video sam, brate, tih nekih par ljudi s kojima sam radio. Niko mi nije pričao da se budi u 3 ujutru, kao ja, došla mi ideja. To. Nisam to čuo, buraz, ono, razumeš, ne znam. Ludilo. Sednemo da radimo, pa ajde. Lažem, znaš ko mi je došao, brate? Došao mi je, brate, Rasta sa pesmom na računu. Dobro. Napisao je pesmu na račun. Samo mu je nešto došlo mu je. U auto je napisao to. Na računu i donao mi je račun. Evo je pesma. Ali to je odlično što se zapiši, imaš, zaboravi se, brate. Brate, ma nemam, dobro, buraz, ma ideju, brate, melodiju. Ja zaboravljam na 15 minuta. To je mnogo crnije. Meni, ja pišem tekst, ubacim se u kao neki trip, nešto kao tu sam, ono, u tekstu. Neko mi pokuca na vrata, crnjo. I čao. Reci mi ključ od studija, ćeš ti da zaključavaš ili ja? Ti ćeš važi i vraćam se i kao pozvonu. To je to. Šta sam pisao, brate? To je to. Brate, kakvih 15 minuta si ovo ljud, brate. I ne kažu džabe. Ludi, pamti, pametni piši. Jeste, brate. Jeste, te, brate. Veruj, brate, ako ne snimiš ideju, melodiju, ili Ćao. Ako, brate, ne zapišeš tekst koji si imao, zaboravi ga, buraz, neće se vratiti sigurno. Vrsta muzike koju ti radiš, to je rap, jel tako? Pa nije. Ja sam ti malo ovako, nije, brate. Znaš, sad će ti kaže, brate. Ja ti sve slušam od muzike. Rap, znaš, sve. Rap sam pretežno slušao pre nego što sam krenuo da se bavim ovim čim se bavim, razumiješ? Slušam ja i danas znam rap, nekao ne slušam više. Šta si slušao, Tupaka, Biga, ovo? Ma, slušao sam, bura, sve sam slušao.
što se tiče repa Bura, slušao sam od domaćeg, američkog, francuskog, ne znam. Isto ono, ja danas, sve živo. Stigo sam Bura, veruj mi, do ono, Pakistana. veruj mi te, bra, ono, ne bi verovao. Volim ja da istražujem, ono, pogotovo, to je pre ono vreme, to, kad je YouTube krenuo tek te, bra, na šta sam ja tražio, na šta ideja, završim Burazer, ja završim na Jamajci, ono, u Kingstonu, u onim dvorištima. A i sve zavisi od trenutka, jel da, kako se čovjek osjeća. Jel da? Ja, brate, ono, lupam pred sparing. Pred subotu, treba ti nešto brate, te digne. Gaščina neka, znaš, sada mi pustiš brate. Nešto. Zdravka Čolića, ne. E, ono, razumiješ, padam u nesvijesu. Je. A ovako nešto, brate, me ono, nabrije i... Mora, brate, mora neki DMX da izgrmi, neko režanje, neko prštanje, to, brate, to. Da imaš, brate, bolju saču glavicu, da mu iščupam, ono, iz... Napisa... Muzika te, bra, mnogo, brate, pokreće ljudi. Mene, kako ne, brate, će. Veruj, bratu, meni, brate, dođe majstor Gajbi, radi, brate, pusti mi 90. Uraz, brate, u razmišljanju, naš kom, naš ti, gde sam, ja, brate, naš ti, šta... Pištolj samo da uzmem, brate, i da krenem da idem napolje. To ti pričam, te, bra, naš, šta se dešava, razum, ba, mene muzika vozi jako, yes, brate, naš, ja osjećam muziku baš, brate, i ne znam, meni može napravi... Ja kad se loše osjećam buraz, što kažeš, pustim nešto što volim da slušam, brate. Te bra, ja stajao, ja zaboravio da se loše osjećam dok ide ta muzika i dok slušam ja tu muziku, veruj brate, ono, bukvalo samo opet u muzici. Ja isto, brate, kad se ono probudim, lupa sad, ja pominjam da jedem, brate, slušalice, rokam nešto, na trening se sluša muzika i kad sparingujemo, roka muzika, kad dižem tegove na uši muzika, stavamo je, brate, muzika tu. Evo vozim ti, kola muzika. Evo ti te, bra, čist primjer. Meni Ćali kad je umro. Brate, veruj mi, buraz, da nije bilo muzike, ja bi flipnuo. Evo, veruj mi, buraz. Koliko je tvoj otac uticao na tebe da kreneš se baviš ono... Muzikom? Muzikom. Mo, brate, nula. Nula. Nikad me on nije cimo, brate. Znači, prirodno ono, skroz. Nikad me nije cimo ni za šta, brate. Baš me nikad ni za šta nije cimo. Sinan je uvijek bio u fazonu, radi šta voliš i ono, to je to. Nemoj ovo... Tvoj Ćale, brate, i Džej, koje su to, brate, legije? Jeste, to su ljudi jeste. Koji, brate, nikad umrijet neće, vjeruj mi. To kad je, sam brate. Krenuo se cimam s muzikom, te, bra, on je bio u fazonu, rekao sam na njemu sve to, brate, on je bio u fazonu kao da ja, to je to. Samo roka je normalno. Ali ako si već odlučio, veruj mi, kao nije ti to, naš, ono, hoću pa neću. Da. Ako hoćeš, grmi, to je roka to. Roka je do kraja, to. I bio sam u fazonu, to je to, te, bra, idemo od sada, pokrećemo je priču i to, pokrenuo sam stvarno, ono, otišao sam odmah. I sa Rastom sam radio to što sam radio, koliko sam, ono, na selu sam stvarno svašta sam uradio. I iskreno ti kažem, mislim da sam postigao koliko treba. To, brate, iskreno ja slušam mislim, tvoju muziku, mislim vjeruj da bi bio, mi, nešto mislim, si tu, nego ono. Mislim da bi bio jako ponosan, brate. Nego šta, brate. To znam šta. Sigurno, brate. Nego to 100% znam. Ti i Rasta stimali, zajedno ste onaj pjevali, ima par pjesama vaših, ono, brate, Maroko, Jamajka, 1-3, 1-2, tako, sve ste to zajedno? Sve zajedno. Ja to, brate, sve na telefonima, vjeruj mi, brate. To je što je način što je to, brate, nastalo sve taj period, baš. Sve to nastalo tad, brate. To je top, brate, baš. I to svi živi slušaju, realno, ko kaže, brate. Kažem ti, brate, ne znam, ono, meni je svaka ta pesma jako prirasla k srcu, razumeš? Prvenstveno zato što, brate, to su prve pesme, ja sam odradio Život da stane ne sme, ono, za Ćale. Slušao sam ljubro. Sve, brate, sve sam i te, bra, druga... To je inače njegova pjesma, ali tako? Jes. Kako je to? I onda sam te, bra, drugu semnu 1-3, 1-2. I to mi je bilo, ono, imao sam par snimljenih pesama, ono, brate, nekih 1-3, 1-2 mi je bilo, to sam ja, brate, a to je i on. Da. Naši, bili smo u fazonu, daj da rokamo to, razumem. Iskreno ti kažem, ja sam i prebaleo mnogo na ulici, naš, baleo sam u školskom dvorištu 24 sata. U Drvnu. I u Drvnu, i dole pod Orčovoj, dole kod nas u Starom gradu, nas interventnac imala 24 sata dnevno. I onda mi ta pesma bila kao u fazonu. Evo imam i ja priliku sad njima nešto da kažem, znaš. Ali te, bra, to sve klinačke fore, ne znam. Ali ta pesma mi je, brate, jedna od omiljenih. 1-3, 1-2 mi je jedna od omiljenih. Koliko ima da ste nju snimili? Imali...
Pa evo, brate, ja mislim da će 4 ili 5 godina. Sad si izbacio nogu, opet u kafani. Jesam, te bre, isi. Brate, ja recimo, niti izlazim, niti pijem, ali ono, kad čujem, meni ono, brate, bomba. Kidanje, majke, hvala, a ja sam potpuno neki lik iz neke druge priče, recimo, hvala, ali ja brate, ono mogu slušat. I kažem meni, brate, ti, tebra, ne znam, znaš šta mi je poenta? To mi jeste bio, brate, to mi jeste neki trip sad dok radim muziku, znaš, da nije mi više tripe buraz da izbacim kao hit i kao da zadovoljim ono kao, ne znam, kao decu do 16-17 godina. Nego mi je buraz tripe da izbacim pesmu koji će, brate, da slušaju moji drugare, razumeš, svojim balejim i da mi kažu, Crnjo, to je to, brate, upucao si ga, brate, to je da ja, brate, za odanu, ne znam, ono, ne postoji drugar, brate moj, ono, ne znam čim da se bavi, da mi nije došao i da mi rekao, te, bra, to je to, što ne rukaš samo taj gas, ono, znaš. To. Ludilo, brate. Jo, kad pomenemo vas da Dorčo, znaš koga se sjetim? Koga? Johnny Lazića. Poslao ti je poruku pri neki dan. Jebem li mu tato, ono, slušaj. Rekao sam, hoću ga pomenuti u podcast. Brate, kakav je to šizofreničar? Brate, nije dobar s glavom. Nije, vjeruj mi. S onim njegovim paucima i zmijama. Jeste, šta je ono, brate? Jeste, one, brate, Juri, one bubašabe tamo, tebra po džungli, brate, znam, ode tamo. Znam, gdje ono bio sad, bio je neđe, taj, ono, Južna Amerika, jel? Brate, šta je ono? Jesi vidio kad se osuo bio sav od nekih, ono, no, tjera, brate? Neću, ja ne mogu ja to sve isto, da gledam, rekao ti, brate. Ja kad vidim one buraz buba švabe i ono da se giga, ono, brate, ma nema šanse. Katastrof. Vidi, zmije, okej. Okay. Mok. Ma kaki, okay, ali, brate, pauk, onaj dlakav i ona tarantula. Ma jeste, brate. On to zove. Kući svoj ima. Znam, brate, znam. To kažu kad ti... Kad ima i guštera, ono, ko buraz, ne znaš da li je gušter ili krokodil, kada je vidio to stijelo. Šta on čini s njima to? Spava s njima to? Mazi se, ljubi. Brate, mazi se, brate. Brate, šta je priča, to? Ko, brate, kojaš, brate, šivu moju, brate, ono. Šta je to, brate, a? Mazi, ono. Ne daj Bože, ta tarantula, brate, da ti pobjegne, nećeš je više nikad naći. Pričao sam ti ovaj drugar da mu pobegla, brate. O, brate. Pobegla, brate. Tlakao ona, jel? Pobegla, brate, i njih dvojica, brate, i Keva, fazom spavali ne znam koliko dana na gajbi, brate, baš znam priču, ono, 100% buraz. I spavali, brate, ono, svi zajedno na gajbi, brate, krenuo, brate, na ekskurziju, brate, ono. I seo da obuče patiku, brate, i ono, krenuo kako je sedeo, krenuo da ga navuče, ono, samo ispala je buraz, on tekada, vidi. Te, brate, a da je ubaci ono nogu, buraz, diglo mi se malo kose na glavu. Repeži, buraz, ne pobedi mi. Lazić ih oko po glavi ih stavlja i to, kakav je to morao, nije bote život. Strašno, brate, majke mi, ako mene pitaš isto, brate, ovdje ko patika i ja to, ne znam kako. Viđaš li ga dolje kako? Viđam ga, brate, pa skoro smo, brate, baš, imamo baš zajedničkog, baš dobrog drugara, ono, ovaj, i vidimo se, te, bro, on često baleji s njim, ja balejim s ovim i onda se viđamo, brate, kako se zove, baš smo na 25. skoro bili, balejali, pijeli picu, sprdali se. On ti su trenirao sa mnom, mi smo tako upoznali prije, kaj je to bilo, brate, 10 plus. Dobar bio. Dobar bio, imao 3-4 meča, 3-4 pobjede, ali, brate, posle. Otišao, skrenuo s puta. Otišao u džunglu, brate. Otišao, brate, u džunglu da juri, brate, one tarantole. Koliko inače pratiš sportove? Ja, recimo, borilačke, pratiš i kako? Pratim, pričali smo za taj... Voleo sam, brate, voleo sam na brdo i trenirao sam na breburac. A gdje si roko? Šta si roko? Pa bio sam, brate, trenirao sam kickboks, brate, jedno vreme. Samo stand-up. To mi, kickboks mi je, brate, ono, nemam pojma, najzanimljiviji. Nisam voleo te, brate, partere i to dobro. Generalno ljudi ne vole, znaš? Generalno ljudi ne vole, jer to je baš ono to, brate. Znaš kako je? Vjeruj mi, ni ja nisam neki ljubitelj. Iskreno ti kažem, brate. Više volim dvojicu da se šibaju na ruke, brate. Ne volim, brate, ja ni šah ne volim, nikad nisam volio. Ne volim sve to, brate, što moraš... Nadmudrivanje! Na ne, da ja sad, on će kao krene tu, pa će ovo, a ja ću njega uhvatim, a... To. Mislim, kapiram je to je, brate, tuča, jebi ga, pa ljudi padnu na pod. Naučna fantastika, vjeruj mi. Ne možeš ti kad padneš na pod nekom, kada ja ustani sad, a on na tebi. Ne može, buraz, udovatio te, sad će te razmontira, ko ti je razmontira. Ej, aj stani, molim te, čekaj da ustane. Nema, brate, ustaje. Kapiram ja sve to, ali kažem ti, brate, mnogo mi je bio, zato mi je kickbox bio zanimljiv i sevaju se na nogama, ovaj kada legne dole, lego je burazaru, razumeš, ili nije? Isto ja, brate, to volim, isto šibanje, pogotovo na ruke. A beš, old school. Ti nisi isto dobro glam, uopšte, burazaru moj. Imam neki bug.
Imamo, kakav bag, bre, porazirati. Bag neki ima. A moramo svi imati nešto, si provalio. Pa, svako ima nešto. Znaš kako kaže, ja sam čuo, brate, to. Znaš kako kaže, nema, brate, zdravih, samo ne pregleda. To je odlično, viš. No, to je te, brate, najče sranje koje sam čuo, veruj, brate, nema samo zdravih, ne. Samo ne pregleda. Ne. Sve buraz, kad bi otišli tamo, brate, svi bi po šifricu neko dobili. Brate, svi bi dobili terapiju. To ti pričam, brate, si ovo... Samo što im brat ne bi pojeo onu terapiju za pare, brat. Samo bi mi to još palilo. Kraj, uzimam ljekove, vidi. Ti, bre, te, bra. Veruj, brato, temperatura 40, neću, bre, te, bra, ando da pojedem. Paracetamol, jedva popijem. Evo, kad si kod temperature, brate, baš sam se prije neki dan istresao, ono. Sada je neka virusčina, ovo, grlo boli, temperatura, ono, normalno. Mene ne može zaobići, ne znam što je. Zlo, brat. Ali ono, dan me drži... Odmah se vratim. Ma dobro, ti si dobar, te bra, ja otegnem. Ja otegnem, da mu ga, brate, zalignem, si brate, kada sam radim. Nisam tu majke. Ne, prošle, nema je više. Nema. Toga mi ja sam imao i to ono, u jeku kad je bila, odmah sam je dobio i vidim, rastrgla me. A jesi primao one vakcinice? Ne. Nijedno. Niti isto, ja? Nijedno. Namazani smo. Pusti priču, brate. Čudno je to kod tih vakcina. Recimo, ja imam prijatelje koji ono, ne da su uzimali... Znaš da su uzimali, ne bi vjerovao. Ali kad je bila vakcina, neće živ. I ispalo je na kraju da i nije trebalo su uzimati. Neću, ne, mene su ubeđivali, te bravo, veruj mi kad tad ćeš morati. Veruj mi ja, veruj mi ma ne verujem ti ništa, neću, buraz i pusti me i dok ne bude moro, neću. Mene je strah bilo jedno što su ono, govorili kako neću moći putovati, recimo. Nećeš pasoš neki, pa ako nisi vakcinisan, će to me jedno ali otišao brat pa izvadi oni... Drugi, kako se zove, onaj drugi, zaboravio sam, brate, onaj test imaš, znaš da moraš, brate... Bukvalno. I ono, vakcinišeš se, ali opet moraš da odradiš test da bi neđe išao, ne razumijem. Nema pojente, brate. A i najluđe mi je bilo, doktori mi kažu da ja biram vakcinu. Bilo je lupam, 3-4 vakcine, ja kažem, pa koja je razlika? Imaš, ovo ti je ruska... Brand, brate, brand. Brand, i ja ga biram, a ja ne znam ništa. Meni to bilo, jeste, brate. Vidio sam, nisam mogao verujem. I to nače što nače te, bra, dobiješ papir, čuo sam kad odeš tamo, da primaš na sobstvenu odgovornost. Da. Pa znaš, oko su ljudi žalo postane, brate, probleme sa čukom, koliko je ljudi... Pocrkalo, brate. Pocrkalo, ko psi, brate. Znam, moj, brate. Znam. A neko primi ništa. Ništa, najleganije. Lagan. A te, bra, brda njih znam isto koje su, brate, imali one, brate, imali ono fazon i stresuju, bocnu ih i, brate, posle 2-3 dana, ono, treskaju se, te, to. Imaju temperaturu. Ko zna šta je to, znaš, ko te, bra, zna šta ne bi ti, brat, primio to. Dobro je to prošlo i ja nisam htio, obično nisam tvrdoglav za te stvari, to, znaš, ali kad su mi oni rekli, onda ja biram, će, bre, ja da šta ja da biram, ne znam ništa. Či pričam, sa, šta da radim apoteku, jebate. Či pričam, bura, razumeš, a upravo te, bra, koji da nema poteci. Gde znam šta će, čime će me ubodeš, jes ti, bra, normalno. A imamo ovoga druga, Sava. On je dobio vakcine. To je lik koji može, ono, ko je mačka iz kontejnera, ne može mu ništa. Ništa, ma ništa. Primio ti vakcine i sve, ma kao, niti imao koronu. Svi smo je imali, on jedini. Evo, znaš, onaj, brat, jesi čitao, bre, znaš da su se dobijale, gde su, da te ne ležem sad, evo, da ne lutam, ovaj petan gluposti, zemlja, koja, dobro. Dobijale su se pare po vakcini. Tako je, tako je. Brat je moj, brat je otišao i iscepao je, brat moj, pazom, 50 vakcina. 50 vakcina se upucali. I ništa. Što nima, ništa se zdrav prav, bre, tebra, grmi, brat, razumeš, uzao lovu, stavi u džepu, pa zonu, ono, razumeš, treso ih za lovu, brat. A, ubraš, na šta, čega se ljudi sve neće šetiti, brate, zarade par. Ne, možda da je. Zamisli ti primiti, pa neki primio je 20 komada, sigurno, a? Strašno, brate. Strašno, brate. Zamisli da ono, ne znam, brate, da popiješ ono, da, ne znam, brate, zamisli, u venu da te ubada su, ne. Ne znam, da se u ramena se primalo, ma vidi, nisam htio živ. Nije mi ni žena, djeca da ne pominje to, neko neće, te da nam je... Djeca nisu na kraju ni imala niko, ja i žena smo imali, žena nešto slina bila, ja, vidi, ja sam mislio o to. Vjeruj mi, mislio sam, ćao, odoh. Te, bra, kod mene niko, hvala Bogu, nije imao. Mislim, možda sam preležao, jer sam isto popio burazno kao to, ono, naš koji, crno moj. Ležo, nikad u životu svom buraz nisam ležao u krevetu, a boli me što ležim to, buraz. E, to sam tad preživao. Mene isto boljeli bubrezi, donja leđa, sve. E, te, bra, kidaju. A to ti je to. To moguće je da sam tad popio, brate, da sam tad ono, preležao, da sam prevrnuo to,
Ali veruj mi, brate, da sam ovaj, bio fazonu, ovo je verovatno to, samo deca da, samo ma, deca norma. Da nisu i mi ćemo ovako, boli me ovo. Mi smo ko kerovi, brate, kunenci. Ma jeste, bo tebe se ovaj ništa mi ne pali, gde, brate, se ovaj odvrde. Pratit ću malo pitanja publike. Ajde da imamo šta. Si gledao šta pišu, majke? Brate, jesam, bacio sam oko da te nalazim. Da, preključe, ono, kad smo tek video sam jedno 15-20 pitanja, sigurno sam upucao, brate, i nejedno sam se baš ismeo. Če, brate, ima 117 i ko zna koliko moj DM, jesu tebi slali u DM pitanje? Ne. Eto, čudi me. Ne. Ja kažem, znači, ispod slike postavite pitanje u komentaru, ispod slike važi meni u DM. Da, da. I onda ja računam, ajde, zajebavaju me, ali vidim, brate, ozbiljno pitanje mi neko pošalje, znači, ne zajebavaju. Ali tebro, znaš šta je pojenta, što brate brda njih hoće ovaj, da stupi u neki kontakt. Tako je, onda, kakav god. Kakav god, znači da mu odgovoriš ono, jebem ti familiju, i on mi lajkuje to, brate, ono. To je to, to je to, video si. Kaže, Spej PGD, zanimo, Nenad Radojčin. Proto ti znaš, mislim da ovo sad ima sa rastom neke slike. A, ovo je bre, što Đuska Kanter, bre, znam. E, to pita, znam. Koji mu je omljeni KSGO igrač, pozdrav za mog Crnju. Pa to je verovatno mislio na taj CSGO, kao Counter-Strike, to. Pa to je... Rokaš Counter, a? Ma te, rokam, bro, buraz igra 2000, ono, bukvalo to u drvnu, kad smo išli sam bravo, peta, brate, to je to, brate. Bežo iz škole igra Counter. Brate, pa on, ne znam ni jednog, mislim, ne znam ni jednog drugog, sad ne znam, nekih par, gledao sam, ali on je baš dobar, zanimljiv je, brate, i znam ga ovako, konjuškicu, blesave. Kralj. Evo, kaže, Joel Wrestling, ono mi gost, ono. Pozdrav za gosta i voditelje, za cijel Meridian team. Pitanje za gosta, sve muzike, šta ga još u životu ispunjava? Ovo možda odgovaraš, ono, rapidno, ako hoćeš. Brate, da se ne maltretiraš. Šta mi ispunjavaš? Pa sad ću da ti kažem, brate. Da li je sve to baš za javnost? Kako se sve... vidi, možemo da isječemo sve. Ako se nešto izletiš, samo mi kažeš. Legan, ma legan, sve isječemo, ovo ne ide laj. Ma ne sečemo te, bra, ne sečemo ništa, brate. Ili smo real, ili nismo. Nema šta, brate, kako se zove. Pa ispunjava me, brate, svašta nešto. Ispunjava me. U suštini, brate, ispunjavaju me lepe stvari, brate. Nemam pojma, ono... Volim, brate, kako se zove, volim, brate, ne znam više ni šta ti kažem, sad to što sam totalno izbunio, brate. Najjači! Ma neću, brate, ni da ti odgovorim na to pitanje. Bukvalno, no comment. Kaže, Torbica B, u kojim godinama je shvatio ko mu je otac i koja je to veličina na ovim prostorima? Veliki pozdrav. Brate, u kojim godinama, pa nemam pojma, negde... Negde, brate, kraj osnovne škole, početak srednje, tu sam bio u fazonu, brate, ovi nisu normalni. Ovo je lud. Ovo, brate, nije samo ćale. Meni ovo je ćale svima. Da, bukvalno. E, to si dobro rekao. Ovo je tata svima, brate. To sam tad provalio, brate. Video sam, imao sam te neke scene gde sam video te neke stvari, buraz, ono... I bio sam u fazonu, ovo je nerealno. Znaš te, bro, nema takvu publiku, buraz, ono, nisam, bavim se muzikom, evo, već koliko, nisam vidio to, buraz. Nisam vidio, buraz. To, toliki, fanatizam i toliku, brate, ono, ljubav prema nekom, brate, baš, ono, hardcore. To, brate. Hardcore. To je pravo. Kaže, Petar Z63, ko je jači, Dorčul ili Zvezdara? Pozdrav za vojitelje goste. Ako mene pitaš Dorčul, brate, kako ko je, ja sam tu, a brate, dobro, jebi ga, ne znam, možda je nekom Zvezdara. Ja sam ti sa Zvezdara. Ali tu smo, ne znam. Kaže, Zlaja, zašto i kako dredovi? Zašto i kako? Zašto, brate, zašto, nemam pojma, a kako... Pa jebote, zašto i kako? Ono, isto, mislim da je to isto, jedno tisto pitanje. Kako sam napravio, ne znam šta, kako sam napravio dredove, napravio... Od kad furaš dredove? Pa, brate, 2010. faza. Jebote. 13 godina, 14. Ali sam te, bre, imao, naš koviće sam imao crnju do... Majke ti, do kukova imao. Do bulje, što bi rekla riba. Ali kako se zove te, bra, dođe ono, brate, jednostavno, brate, kad moraš da ih isečeš i da pustiš nove. Bolelo me to jako, te, bra, jer sam ih puštao 10 godina. 10 godina, jebo. I te, bra, bolelo me jako što sam morao, ali, brate, naš,
bolje je kad pustiš nove, kad se desi, to smeta mi, brate, ovo kad vidim, brate, da su kratki ovako i to sve malo ne pucava. Ali te, bro, rastu, evo ga, sve super. Znaš, koliki su bili ovoliki, već smo, ta, bro, te, bro, na šta sam uradio, ćuti, jedno čekao malo kose da mi poraste na glavi, da mogu napravim bilo šta na glavi. E, ludilo, brate. Zvali me jež u kraju, brate, ono, na kakav sam bio, ne bi verao. Kaže, Savo, što Spajija zove Crnjo? Ne zovem ja Spajija Crnjo, ja zovem sve, brate, Crnjo, svi su mi crnci, ko mi je, brate, ono, neki drugar i ko je, brate, u životu malo je nešto, eto, prošao, brate, on je Crnjo meni, brate, i to je to. Danilo NBG, skank ili breed? Skank. Dogovorili smo se, neđe, posle meča, zajedno moramo. Idemo, bo idemo. Ma nego šta, se već ćemo se folirati, šta nas boli kurac, jebe mi se baš. Moram, pa se vidio u spotovima, se puši, sve će izgori. Si lulo, brate. Ovo je Radojković, kad si počeo s karijerom, to smo pričali toko emisije. Kojić pita kad će ti novi album, to si sad izbacivo, je li samo pjesmu? Ma, pesmu sam izbacio sad single, ali izlazi, brate, album za nekih 2 mjeseca, 2,5 maksimum, brate, na digitalne mreže. Mladen Đurić, Vasu, kako ide Wait Cut? Pozdrav za tvoj gosta, Wait Cut ide top. A samo da se kila da skinem. Ivan, 7717, gdje si radio dredove? Imaš nekog svog frizera? Brate, Dredo je, mi je krenuo da radi ovaj drugar, jedan Điđi, brate, međutim, morao je da ide za Novi Sad, jer je, brate, ceo dan radio, bukvalno, od ujutru do uveče, nije uspeo ništa uradi, jer mi je bila jako, kratko, jako kratka kosa, brate, i nije uspeo ništa, osim da istapira, i, brate, ako mi veruješ, sutradan sam snimao spot, Amneziju sam snimao, i, brate, seo sam, ishekao sam fazon od 7-8 ujutru, brate, sam sebi dredo. Zakuni se. Majke, do 2-3 popodne sam. Treba ima živaca za to, kukač. Preselo mi sve, veri, brate. Kaže Dejan, jo, šta mu dođe? Apokalipto. Ja, ne, dođe da nam... dođe mi, reci 100 eura. To... ne znam koje videju nemam. Stanković put kaže, mišljenje, ako si gledao o Rastinom filmu, ja isto nisam pogledao film, brate, a pogledat ću obavezno. Evo, ako mi veruješ, pre 3 dana nisam otišao na premijeru, nešto sam zaglibio, ali sam pre 2-3 dana sam baš uzeo, brate, ono bioskop i otišao, brate, odveo ženu i gledao, brate, ono, uzeo onu salicu, brate, ka car tamo sam, brate. Ljepota. Ne. Ja ti vas da odem u bioskop sam. Znači. Najjače naš. Najjače. Šta će mi koji sam priča neko sa mnom? Bježi, brate. Još odem njegov pion da gledam našti šta je to tebe. Bilo bi ono, da se pali, sad. Bio to, bi, to, brate, to, ono, bježi, tamo brate. Umjesto njega. Te izmaltratiraju te, to. I tebra, otišao s njom i odgledao sam. Iskreno ti kažem, sviđa mi se, brate. Super mi je film, ko film, iskreno ti kažem, moja jedina, brate, zamjerka u celom tom filmu su malo, su mi ti neki statisti, brate, mi baš ne izgledaju ko robijaši i to, brate. Mekani. Pa, brate, i mekani, i stariji nekako, brate, mislim, kapiram, evo, zatvoru, naravno, ima starijih ljudi, nego mi baš ono, brate, nekako, mislim da je moglo to malo tvrđe da se radi, naš, s tim šta, a inače pion ko pion, brate, i on je odglumio, brate, ono. Jesi ti razmišljao da glumiš neke filme? Nisam, brate, ne volim ja, brate, to, pa ja sam si kod njega tu pojavio, brate, isto, bio sam u fazonu, brate, ne volim ja Crnju da, kao sada, nisam ja glumat, brate, ne bi volio, iskreno ti kažem, sad nešto kao ni... ni da se oprobam u tome, znaš, jedino ako bi mi izletelo nešto jako zanimljivo, da ja ne bi morao da se... I ako će vidi, da plan. Naravno, brate. Šuške, naravno, brate. Naravno, i to, a i, brate, ako će, kako se zove, nešto tu da se desi, da ja ne moram nešto preterano da glumim, da ja, brate, kukam, ja ubiše ga i to, te, brate, to može, znaš. Ne vidim sebe ko glumca. I to sam s njim, naravno zbog njega samo inače u životu ne bi otišao, veruj mi, brate, ono da snijam tamo, da me hapse i da to volite životu. Ne... ja, brate, se kao polako prebacujem, ali planiram ta, to da radim. Sviđa ti se to. Snimao sam sad za Megdan neki film, bio je Viktor Savić, bio je, baš je ekipa bila dobra, onaj, iskreno dobro i plaćeno i ono... vidi, zajebano je, bili smo na set 15-16 sati. To sam zajebano pošao ti kažem, mene mi bija to, brate, ponavljanje. Što je najjače, ja sam moje scene brzo izroko i onda šedi, pa čekaj. 10 sati i kao opet nešto da radiš, ono, ludilo. Ma, brate. I sad, brate, treba da glumim kod Avramovskog u ovaj Volja Sinovljeva.
tu imam neku ulogu, pa ću da... Pa ću tu da biješ nekog. Silot. Ili, da, ili da budem zatvorenik. Šta drugo? Treba što će rasti mene, ja zove, brate, me strpaju tamo, ja sam idealan. Samo se skinem Čebra, i... Znaš kako bi izgrmio buru? Da se ovo... Uludilo, brate. Eto, da znaju za drugi put. Za drugi deo. To. Pita mnogo ljudi za Rastu. Gdje je Rasta? Hoće li biti novih dueta s Rastom? Ali baš mnogo. Evo, Matijević Aleksandar. Da li žališ za nečim u svom životu? Ni za čim, brate. Ni za čim, buraz. Ni za čim, ne žalim. Možda ima neka sitnica, brate. To nije ništa krupno, ovaj, brate. Da se sad kao da mi je žao, kao zbog nečeg, da se setim toga često u životu. Ni zbog čeg mi, brate, nije žao. Možda sitnice neke, eto, brate, sad mi je možda žao što nisam više vremena provodio, ono, sa Ćaletom, jer ono, nema ga više, naš i to, ali inače, ovako, tebra, ne žalim stvarno ni za čim. Na sve što sam uradio u životu sam ponosan i, brate, to sam ja. To je pravo. Znaš, ako meni majka kaže, znaš, šta je njoj najviše žao? Što me nije tukla više. Ako, kud više, moja majka. I to meni Sabina to govori, bure, to je svaka šesta reč. Isto. Kasno ti je sad, Borador. sad 30 godina, 30 plus, samo si ovo. Ovo neko pitanje od 800 metara, ovo ne mogu. Ne mogu ni ja zapamtiti. Ma dje, brate. Vidi, generalno, sad ima masu pitanja za Rasta. Evo kaže, Dina Grabović, koja ti je najdraža očeva pjesma? Uf, brate. Ne znam, evo, iskreno ti kažem. Slušaš i? Kako ne, brate. Kad se napijem i to, brate, volim. Trezan, ne. Ne slušam, iskreno ti kažem, Živ dok je bio, baš mi je smetalo, baš nisam mogao da slušam. Kao da mi je pored glave tu i da mi ono, baza, kao da mi melje, ono, brate. A još pogotovo ako duvan, ono, ne znam što duo, šta da je bati, to je razno. Tebra, baš nisam mogao. Oni su old school, nisam, nije to kod njih bilo, to gdje. Šta bre? Za duvanje? Ma tebra, sinan, ti nije... Moj stari, to ne može skapirati. Sinan, moj stari, brate... da me vidi, mislio bi... Ono, mislim, ja duvam jednom u 800 godina. Da me vidio, mislio sam, ja drogiram, udaru me poslu. Brate, znaš kako, sad će ti kaže, brate, kod mene nije bio toliki problem, bio je problem samo nemoj da mi ideš na jače nešto, da mi odeš, da mi izgledaš. To, jer obično, ono, tako se krene, pa... Jeste. Inače, sad kao ovo, ko ovo, nije bio toliki problem. Bio je, ali nije toliki kao sad, to. Wow. Razum, uvijek je bilo ono, nemoj slučajno da čujem, da te vidio. Da mi dođeš nešto drogiran kući, one. Evo, pitaju, brate, kako su ljudi i nasilni, sve pitaju za... Samo sekundu. Daka, superstar, da li si nekad bio privođen i koje ti je najteže krivično djelo? Bio sam privođen. Govorići ja za sebe i ja sam bio privođen, ja sam bio kapšan. Brate, ono! Svi živi muškarci, evo ti idi u kurac, ko da je to, sam ne znam što. Ne znam ni ja, brate, što je to, ne znam ni ja, iskreno ti kažem, nije to ni za neku pohvalu. Tako je. Iskreno ti kažem, brate, jesam, bio sam privođen brda puta, ali, brate, ne bi sad nešto pričao o tome, nisam bio dobar. Nisam bio dobar, pravio sam sranja i tukao sam se i svašta sam i zbog ovog su me hapsili. I te, bra... Sve to, brate, sastavni dio života. Imao sam svakakvih situacija, brate, a nisam imao sad neko, ne znam, nisam ubio nikog, nisam izranjavao nikog, eto, to mi je najbitnije. I najbitnije kako mi iz toga izađemo se. Ja sam vas da pričao, meni to bio iskreno najbolji dio u mom životu. Sam bio mjesec dana u zatvor, ja sam vidio da ono, ja rekao, ja ođe s ovim ljudima, ovo kapiram, nije za mene. Kapiram te, brate. I meni je kapiram. To bilo top. Kapiram te, tebra, kažem ti. Ja prvo, brate, imam problem sa malim prostorom. Jako veliki problem imam. I, brate, kažem Jeroj ti... Jeroj, mi niko ne voli. Da, ma to ti pričam. Nije mi, kažem niko ti, nije mi, sve mi je super, tebra, samo dok nisam ubio neko. Čak i izranja, ali samo nemoj da ubijem niko, brate. Znaš, nije mi trip didem baš da robijam 5, 6, 7, 8, 10 godina. Brate. Zajebi, brate. To... Ni zašto, no, pričali smo prije ono saobraćaj, najđe ludak. Znaš, nije mi, brate. Samo okrenem glavu, kunem ti si. Pa ne okrećem baš glavu tako, ali te, brate, ti si buras drugo, ti si crnju, ti kad izađeš, ti si, brate, ono...
problem na dvije noge. To ti pričam, Buraz, znaš, ono, zamisli, Buraz, ja izađem iz auta, a u drugom auto ti. To je ono što sam ti rekao, brate, to je isto kao kad izađe, da ja vozim jedan auto, ispred mene je futbaler, u drugom je, izađem napolje i on izvadi loptu i kaže, šta je pič, koji imamo futbol, ajde. Kada me baca, to isto te, brate, izlaziš iz jednog auta, ja iz drugog, i šta ću ja te, brate, kao stane nešto, šta je bilo, šta je bilo, pljaš, razumeš, zovite Buraz, četiri najjača hirurga u gradu da ga sastavljaju sad ovde, razumeš. Ja, viš, to je razmišljanje odlično, ali recimo momci 19-20 godina, još ako su, što se popularno kaže, našibani, bra... pijani ili nešto, vidi. Ali Crnjo, ja to isto pričam tako sad s tobom, ali brate, bagujem ja u auto fino, izbagujem, brate, ja izbagujem Crnjo, krenem, naš, isto. Sva šta se desi. I ja isto, pokušavam da ono budem, ali... što smo pričali za muziku, najđe mi tih 10 minuta da sam naopak. Da sam bipolaran, znaš? Izbjegavam i ja, brate. Isto, vero, brate. Isto, izbjegavam, pokušam. Pogotovo deca, evo, brate, sad sam pre neki dan, brate, baš sam u autu bio. Isto, brate, krećem, ono, brat mi stao mi ispred mene i ne mrda, pravi se oluju, da razumem što inače može se vratiti u rikverca leganost, pravi se mutav, razumem. A ti s djecom, jel? Sa, da, ovo sedi, brate, meni, brate. O, pored i deca, brate, pozadi, brate, i zaboravim u sekundi, crnjom, znaš, i gledam isto, ga isto. I pokazujem u rukom, ovako on se pravi mutav. I Buraz kreće, razumeš, samo lavina, jebe mi ti. I te otvore vrata, ovuče, znaš, šta, deca u autu, šta do. Razumeš, i onda se setim, pogledam, pozadite, teće, rođeni, isti normalan, brbu razredom, nešto više, 15, 17, 18, 20. Da su djeca u pitanju, ne daj Bože, kunem ti se. Da ne, da, neko... tome ne mogu ni da razmišljam, kunet se, brat, o tome ne mogu ni da se neko ono uoti za kvaku lupamo. Ma kakve, zanje, ja mislim, ne bi ga sastavio... Ma te bro, u Rikvers da ga zgazi, ne bi nizao, to je da izao da u Rikvers dodeš i da ga zgaziš. Kakav je to osjećaj, brate. Nema, vas da pričam za Međede, brate, ono, Međede ako te namiriše na kilometar, da, a sa mladuncima, da. Samo pođe, brate, i betonirate, idemo dalje. Ne, ne, on ne razmišlja. To su stvari to buraz, osjećaj, o kojima brate, se ni ne priča, majke mi to, brate, ja iskreno ti ne mogu pomislim na to, majke mi, ne mogu da pomislim, Buraz, da mi neko dete mrko pogleda, ne, nešto drugo, Buraz, razumeš? Strašno. Bežira, za to sam, Buraz, isto spreman na sve. Kako ne, brate, gdje, kako je to, kakva je to promjena, brate, ono, kad podobije čovjek dijete, brate. Ma bež, to je baš neki osjećaj. Ovo, brate, bra, možda, kak, nema tog Buraz ko može da ti bukvalno parira kad su mislim da, kao, ako misliš da si sprema na svoje, ja mislim, ono, za dijete, to bi ono, ne bi se pitalo, može, brate, šta hoćeš, ono. No, da, nerealno je pomisliti Buraz drugačije. Majke mi, deca su, brate, ono, još, brate, da vidiš majka i dijete. Ma kakvi te, brate. Tu vezu to je, brate. Ne, brate, osjetljiv isto i kad vidi, brate, kad vidim, ovaj, mene isto, brate, žena stano vuče, cima me, ono, Buraz, ja vidim Buraz na ulici, ono, lik cima ribu. Ne znam ja tebra ni ko je kriv tu, ni šta tako se zbio, je, ali vidim Buraz, oće, ono, nešto, au, tebra, naš, ono, naš, kad mi proradi oću, brate, naš, koliko puta sam isto, kroz isto. Prozor iskočio Buraz, ono, oću, iskočim kroz pola, vuče, vrati se nazad, bre, mentoli, bre, bre, razumim, daj svoja posla. Pogledaj svoja posla, to. Lako pravilo, brate. U parku je oblemo isto pre par meseci, brate. Ja izveo decu, ono, vozim ih u autiću, ono, na daljinski, ono, nijem po parku pršte, brate. I video sam, brate, svađaju se lik i riba i gledam, brate, i ono nešto vuče, vamo tamo izinuo i ono mi viče, deca, odradi me na pojem, ja se okrenem, tebra i sam srećo su ono vozio, on je nju opalio, tu pojma nema. I otišao dalje, brate, valjda, otku znam i Sandra mi kaže, brate, postoje, kaže, nisi video, kaže, brate, napucao je u glavu, kaže, brate, i otišao. Zavis ti to, brate. Zamiš ti kakav ti treba budeš ono. Da te, bra, nema crnju, to vreme je došlo tako da, brate, nema više nekih vrednosti sad kao tu da se nešto ovaj, ceni, da se ovo... Ovaj, da. Svi su, brate, svi su... Prsli svi, brate. 90% ljudi su crnju, iskreno ti kaže, brat, mene boli uove. 90% ljudi su jajare, razumeš, najobičnije, brate, svi nešto gledaju. Kulenti se. I gledaju da te izjajare nešto, ma to brate. Ti pričam, brate, bro, ako nađeš, brate, jednog, dva pravog, ono, drugara i to, čuvaj ga, brate. Pa i ne treba ti više, nego jedan, dva, jedan, dva, brate, veruj, brate, ja evo imam jednog, brate, ono, uvek tu šta god, brate, veruj, bratu, i to, veruj mi, brate, gledam da čuvam, da mi je tu, brate, uvek ovo, ono, a sad kao da nešto tu, da se ja, brate,
Ma nema, nema ništa od toga, te bre, da jurim kao... Ma buraz, pun imenik ljudi, razumeš, za šta god, kad god, vamo tamo. Ali te bre, pravi drugar, pravi prijatelj, kad je stvarno prka, kad treba nešto, kad ti neko treba u životu, ko je tu, tu je on, brate. Nema. Tako je, brate, razumeš. Reklame, a? Ajde, izrokamo i ovaj. Znači, izvukli smo novih 5 dobitnika. Dobili ste karte za PMC 4. novembra u BG. A sljedeći u emisiju izvadimo 5 novih. A ovako. Znači, ukoliko želite da osvojite karte za meč s Kroatom i raznih drugih mečeva koji će biti odlični sigurno, a naš će biti poseban jer se negotivimo baš, sve što treba da uradite je da se registrujete MeridianBet sajt, promo kod PSIHOKAST. U linku u opisu emisije ti kliknete, registrujete se, izlačimo iz emisije u emisiju pobjednike, to jest dobitnike. Tako da ljudi, Alene, brate moj, hvala ti. Brate, uvek si... Jel brzo prošlo? Jeste, brate, proletelo. Ne volim ja da smaram, sat vremena. Iskreno ti kaže, brate, znaš šta mi inače, što, brate, mi ono, s tobom stvarno proletelo vreme, obično kad treba da idem na ovakve emisije, upoznano sam šta ću ja da radim sat vremena i o čemu ću ja buraz da pričam sat vremena. Meni je, znaš šta meni najluđi, kad moram da vrtim iste priče, dođem i lupam kod neke, odem kod neke žene, nemam pojma koja je sad novina, a... Kako si krenula treniraš? Jeste. Koja ti najveća povrana? Sve što sam ispričao... U 30 emisija buraz, sve ista, ono, sve istu priču. Isto, jebeno, razumeš, i buraz, znaš da me... Nemam potrebu ono negde da odem, da nešto, evo buraz, znaš koliko je, veruj mi sad, i ono, i pesma kad mi izraže, cimalo me brdelje, kaj moama, tebra, ne... Mogu, naravno, to mi nije problem, 10, 15, 20 minuta, cool, ali da dođem sat vremena, sedim, da pričam, šta je s njom, buraz, s čemu, bret? Alo, ne mogu sebe gledat, ali nju. Borba, već razmišljam, vidim ona priča, već je... Gledaš kroz nju. Rola, bret. Ljudi, bio je to Alen Sakić, moj školski drug, ali nije on to nije znao. Tako da, danas ste uživali i gledamo se sljedeće subote.